Veliki šef noćas je organizovao žurku na velelepnom imanju u Šimanovcima. Zadrugari su uživali u dobroj muzici i pozitivnoj atmosferi, a neki od njih su popili koju čašicu alkohola više. Među njima je i Ana Jovanović, koja je popila nekoliko koktela. Ana je uspjela u pripitom stanju da se povredi. Kada je shvatila ozbiljnost situacije, obratila se produkciji i zamolila ih je da je izvedu s imanja i odvedu u bolnicu na ušivanje. Ana se pocepala, rekao je neko od drugara. Kako pocepala? Gde je? Začudio se Miki. Za dva šava, lagano, konstatovao je Karić. Izvedite me na ušivanje, razbila sam bradu na bazenu, vikala je Ana. Au, pa ljudi šta radite to, vidiš da niste za alkohol, koji vam je? Ostaće ožiljak. Iznervirao se Miki, koji je vidio Aninu povredu. Razbih i nogu, jadala se Ana. Kako si pala? Upitao je Karić. Lepo, u bazen. Produkcijo, molim vas da me izvedete na ušivanje noge i brade, vikala je Ana. Gledate vode tako pijeno na ušivanje, idi lezi spavaj, rekao joj Miki. Ko mi je dao ovaj koktel još na sve ove moje koktele, rekla je Ana. Čitav snimak ovog nemilog događaja koji se dogodio Ani Jovanović možete da vidite u linku koji se nalazi u opisu ovog videa. Za još vesti koji ne objavljuju drugi portali, zapratite Vizija TV. Hvala.